uopšte svoje oduševljenje što si došla. Zaista mi je drago, nije nikakva ono sad priča. O čemu se radi? Da, ti si već nekoliko godina u Americi, pretpostavljam da to naši gledalci naravno već znaju, s obzirom da te nije bilo toliko puno ovde na televiziji. Provlačili su se tu i tamo tvoji spotovi, čuli smo šta radiš i tako dalje, već i dolazila si. Ali ne znam da li sam stekla možda pogrešan utisak, ne znam da li su se stvari možda tamo u Americi promenile ili ovde. Imam nekako utisak da si u poslednje vreme mnogo češće dolazila i da si se mnogo duže zadržavala ovde u Beogradu. Da li je razlog tamo, negde daleko ili ovde za to? Ne, razlozi su ovde i oni su privatne prirode. Ko razume, shvatit će. Da, odnosi se na moju porodicu i na mog dečka i tako neke druge stvari koje me vezuju za našu zemlju. I najviše bih voljela da mogu da ostanem ovde za uvek, ali verovatno će moj životni put biti takav da će me voditi između dve zemlje stalno. Kako se živi negde na granici između Jugoslavije i Amerike, dva različita potpuno i daleka kontinenta? Da, problem je i geografska razdaljina, a i razdaljina u mentalitetu i u navikama, u kulturi i svemu drugom. Dosta je komplikovano i, kako kaže naš poznat književnik, to je kao živeti in a limbo. Znači, negde u nekom nepostojećem prostoru, gde u stvari čovek ne može da pronađe svoj pravi identitet, stalno se dvoumi gde će biti i nikada ne može u stvari da pronađe svoju pravu prirodu. Jednom kad se preseče ta pupčana vrpca koja vas vezuje za svoj rodni kraj, za to zemljište, onda je jako teško pronaći se. Ja bih upravo večeras voljela da pričamo o tome. Ne bih pričala o tome kako ti već godinama se ne menjaš, zaista kako stalno imaš nešto novo da nam kažeš, kako stalno drugačije izgledaš. Već bih voljela više da pričamo malo o Americi i o tome šta si ti tamo radila. Vratit ću se nekoliko godina unazad, tačnije kada si ti otišla, podsjeti me koja je to godina bila. Ja sam otišla 88. Da. Ali sam se 89. godine vratila na kraće vreme ovde i tada sam promovisala svoj album, imala neke nastupe ovde, otišla ponovo u Kinu, bila sam zaput na gostovanju u Kini. I onda sam 89. godine definitivno otišla početkom godine i nisam se vratila do 85. u leto. Znači, sve to vreme nisam videla Evropu uopšte. Da. Jednoj ženi, bilo kojoj osobi, a pogotovo ženi, treba zaista puno smelosti i hrabrosti da ode na potpuno drugi kontinent, u jednu zemlju kao što je Amerika, za koju se već odavno priča da nije obećana zemlja, da ode tamo i da započne jedan potpuno novi život. Šta se dešava onoga trenutka kada ti izađeš iz aviona i kada kažeš, e dobro, tu sam i šta sad? Šta taj jedan korak u stvari znači za tebe? Šta ti oduzmu istog tog trenutka, a šta dobiješ? Reći ću ti, odgovorit ću na pitanje, samo ta tranzicija se nije desila tako naglo u mom slučaju. Ja sam otišla pod ugovorom da radim za američku kompaniju, imala sam ugovor za snimanje ploče i trebalo je da se zadržim u Americi nekih 4-5 meseci. Ugovor se prolongirao nekih 9-10 meseci, umeđu vremenu se desila kriza u našoj zemlji, krenuo je rat i sve to što je to nosilo sa sobom. Ja sam se zatekla u Americi, čak i bez produženog pasoša, tako da sam bila tu gde sam i taj trenutak je došao za mene potpuno iznenada, jer sam shvatila da ja sad moram da ostanem tu, da nema više gde da se pomerim praktično sa te tačke i da ću morati da se snađem na neki način. Na koji način i šta se dešavalo, to je već jako dugačka priča. Jer krenulo je od muzike i krenulo je od mog školovanja na institutu u Los Angelesu, do mojih nekih traženja u muzici. Moja želja je bila da ne izdajem američki release, američko izdanje, dok ne budem sigurna da je to što hoću da kažem. Jer to je jedinstvena prilika izdati ploču za svetsko tržište. Tako da sam zadržavala sve vreme taj trenutak. A umeđu vremenu sam prolazila kroz one tipične egzistencijalne krize kroz koje prolazi svaki imigrant. Od toga da, recimo, sam obezbeđivala sredstva za život, nažalost ne radeći one poslove za koje me ljudi ovde rado optužuju, radeći neke poslove u kojima sam se služila glavom, postala sam stockbroker, radila sam u investicijama, vodila svoj neki biznis i tako dalje.
Ali sve to bilo jako teško, jer je to strana sredina u kojoj nikoga nema da vam pomogne, nemate s kim da se posavetujete. U kojoj je pretpostavljam konkurencija. To, da, to na stranu što ste vi stranac u jednoj zemlji koja je u stvari mas producira medijske zvezde i što tu apsolutno nikome ne daju šanse. Da, upravo sam to htjela da te pitam. Ti si odavde otišla kao zaista velika zvezda, pritom mislim na onu veliku Jugoslaviju u kojoj smo nekada živjeli. Zanima me prosto kako je izgledalo tvoj dolazak tamo u tom smislu. Trebalo je početi ipak od nule, što se kaže, je tako? Koliko je teško ući u taj njihov svet show biznisa i uopšte jet seta? Da, nisam rekla malo pre, paralelno sa mojom borbom za egzistenciju vodila se ta moja borba ulaska u njihov show biznis i u taj svet. Ali interesantan je moj prvi dolazak u Ameriku. Ja sam stigla sa kineskog aerodroma, iz Pekinga, gde su me ispratile televizijske kamere kao veliku zvezdu koja je pobedila na njihovom internacionalnom takmičenju, gde su me ispratile ambasade naše i kineska vlada i svi zvaničnici sa velikom pompom. Ja sam došla sa svojih 5 kofera i ne znam koliko garderobe u Ameriku, gde su me sačekali carinici namrgođeni i skinuli su sav moj bagaž i pregledali su me nekoliko sati misleći da ne znam šta nosim sa sobom. Da je jedna totalna degradacija nastala i otprilike moj američki put je krenuo vrlo od najniže tačke. I tako sam se borila i u tom svetu show biznisa gde u principu strance ne prihvataju bez obzira u kojoj ste sferi, a pogotovo u show biznisu koji je tako ekskluzivan. I gde u stvari to njihova druga industrijska grana po profitu, znači njima je izuzetno važno da to funkcioniše kako treba i uvijek će svojima normalno dati šansu. I trebalo mi je mnogo godina da uopšte budem prihvaćena u tom društvu, da ti ljudi smatraju mene jednim od njih, kao što grupa horda, životinska grupa, stado, ne prihvata stranu životinju, tako sam se ja prilike osjećala odbačena stalno i pod nekom prismotrom da li ću izdržati, da li ću opstati, da li ću ostati u tom gradu, u tom svetu među njima. I tek kada su videli da sam ja tu i da se ne pomeram i da sam tvrdoglavo namerila da nešto napravim, onda su počeli da me prihvataju, da me primaju u svoje krugove i da me pozivaju i da daju predloge za poslovnu saradnju. To je trebalo mnogo godina. Da, uz ceo taj, pa neću da kažem cirkus, ali neki ga tako nazivaju uz show biznis u Americi, obično idu priče neke, da ne kažem tračevi. Ja lično znam da si ti imala prilike ovde da se susrećeš sa raznoraznim tračevima i znam da su te uvek zabavljali, da te nikada nisu pogađali. Da, bilo da se radilo o tebi ili nekom drugom, znam da su te uvek zabavljali. Kako je to u Americi? Oni, čini mi se, malo više vole tračeve nego mi. A, boga mi, postoji veliki broj ljudi koji od toga dobro žive. Da, tačno. Postoji žuta štampa, postoje tabloidi, tako se zovu tamo, postoje televizijske emisije koje se samo time bave. I to su ljudi koji zarađuju velike pare i normalno ljudska znatiželja, to je jedna strana našeg bića koja ima neutaživu žeđ i uvek želimo čujemo novi skandal i ljudi se profesionalno bavi i kreiranjem tih skandala i sami ljudi iz show biznisa žele da budu deo toga. Tako da to je jedna interesantna sitnica iz sveta show biznisa. Ja ne inkliniram nešto to mnogo svetu, ali mene zabavljaju tračevi o meni ovde. Si čula nešto novo kad si došla? Nisam, ne. Moj brat je slušao radio prošle godine kad sam došla ovde i jedan voditelj je pričao o tome kako je stvarno tužno da jedna muzička zvezda tako kvaliteta i kalibra kao što je Slađana Milošević pere šoljice za kafu u Los Angelesu. I to je bilo jako zabavno čuti. Drago mi da tako reaguješ na tračeve. No, ja sam čula da je trenutno u Americi najveći trač, u stvari da se najveća buka diže oko dve mlade dame koje su trenutno trudne, to je Pamela Lee i Madonna, i kažu da se one... Pamela Lee se porodila. Da, kažu da se one prosto takmiče koja će veću popularnost da da toj svojoj trudnoći. Ima li možda još nešto interesantno što bi nam ti sada rekla, ako možeš možda da se setiš, o čemu se najviše trenutno priča u Americi? Pa Pamela Lee je rodila sina, ne znam da li to čuto ovde. I najveća afera je bila oko toga ko će dobiti prve fotografije bebe.
i tu su bile bids, klađenje, u stvari ne klađenje, ne znam kako se kaže, zaboravila sam. Ko će dati više novca od pojedinih novina tablida za fotografije? Aha, da dobijete. Da. I došli su na 300.000 dolara. Da li moći? Te fotografije još nisu viđene, dok sam ja bila, znači do pre 10 dana, nisu viđene te fotografije. Tako da je to velika afera. Onda je velika afera oko oca Madoninog deteta, pošto to bi trebalo da bude njen trener, međutim postoje neki glasina da to nije on, da je možda i Sean Penn u kombinaciji, da se tu više ne zna, međutim od nje se ništa još nije čulo. Da, ono što smo mi čuli jeste da je dete ženskog pola i da će se zvati Lola. Ništa dalje nismo uspjeli da saznamo. Da, verovatno ima još tračeva. Najinteresantnije stvari su oko Bob Dole i predsjedničkog kandidata i Bill Clinton, ali najviše je gužva oko Bob Dole, pošto je on napustio Senat i prekinuo svoju političku funkciju u Senatu, isključivo ide za predsjednika i sad je krenuo da menja svoj fizički imidž da bi postao što prihvatljiviji narodnim masama. I skidajući sa sebe te simbole uštogljenog čoveka, u stvari pravi malu komediju od sebe, tako da ga seku na sve strane medije. Da, uopšte medije imaju vrlo, vrlo bitno mesto u američkoj javnosti, pretpostavljam. Ne znam da li je istina, ali pričaju ljudi koji su bili u Americi, koji su bili ovdje kod nas u gostima, da je vrlo bitno u Americi, ako želiš da se uklopiš u društvo uopšte, da budeš u trendu na neki način. Ti si mi pričala pre nekoliko nedelja o tome kako su jednog dana na američkoj televiziji javili kako jaje nije dobro za organizam i onda 6 mjeseci niko nije jeo jaje. Da, da. Pa me prosto zanima kakva je situacija što se medija tiče u Americi trenutno, a osvrnula bi se malo i na muziku. Čini mi se da ne vole trendove toliko kada je muzika u pitanju. Da nije to baš kao kod nas. Ne. Meni se dopada što u muzici ne postojate neke stroge kategorije, niti recimo znam ovdje u Beogradu, pošto ja pripadam tim nekim hard rock krugovima, tu su neke strašne konfrontacije između hardkorovaca i heavy metalaca i to oni smatraju kao svoj životni poziv da se suprotstavi jedni drugima. Ali to uopšte u Americi ne postoji, pošto je sve jedan miks i ljudi stalno uzimaju ideje se pretapaju iz jednog stila u drugi i uopšte ne postoji neko striktno ograničenje. Što se tiče medija, oni su ostaće verovatno moćni. Ja se nadam da će se svest Amerikanaca podići na malo više nivo i da će shvatiti da mediji ipak ne izveštavaju ono što je istina, nego da je to ipak prilagođena istina ili nekim ljudima na vlasti ili nekim interesnim grupama. Ali mislim da Amerikanci postaju sve kritičniji prema medijima. Mada su i dalje mediji strašno moćni. Da li si ti navikla na sistem kupovanja preko reklame i preko telefona? Jesam, da. Ali to... Ta otuđenost, kako mi to vidimo, je stvari nužda, zato što se u Americi jako mnogo radi. Radno vreme je od 9 do 6. Većina ljudi ostaje i posle 6. Znači, vi nemate vremena da idete po radnjama kao što mi ovdje možemo i da provodite sate i sate gledajući izloge ili tako nešto. Nego ste prinuđeni da budete vrlo efikasni u onom malo slobodnog vremena što vam ostaje, tako da televizija je odlični medij za kupovinu, jer vi možete u toku večeri da gledate televiziju, da naručujete kostime, komplete, šta bilo već. Šminku, sve. Šminku, makaze, sredstva za kuću i tako dalje. Pa to je sjajno, ja bi se lako uklopila u to. Evo, predlažem da napravimo jednu manju pauzu i da čujemo jednu tvoju pesmu. U pitanju je novi spot, ali posle ćemo ga prokomentarisati. Don't be afraid, you're not alone. I can feel the pain you're hiding. Counting the days, don't give up hope. Enjoy dreams of silver linings.
Evo spota, da ga prekomentarišemo malo, verovali li ne, Slađana je sama izrežirala ovaj spot, čak je, sad si mi rekla, i crtala cvetiće za animaciju, kako je to izgledalo, kako je bilo raditi nešto tako, eto, zašto da ne, probala si i to. Da, znaš šta, ja sam bila prinuđena da režiram ovaj spot, to nije bila moja želja uopšte, i onda kad se to već desilo, da sam rekla, pa okej, onda što da ne, daću sve od sebe, ali krenula sam sa jednom sasvim drugom idejom, da to neki ljudi koji se time bave svakodnevno rade, međutim, te moje želje i ideje su se izjelovile, onda sam jednostavno sela, napravila knjigu snimanja, znajući i snimajući televizijske emisije 1000 puta do sada, čak sam režirala jedan od svojih spotova i sve drugi sam korežirala i radila scenarija i tako dalje, tako da mi uopšte ceo sistem nije bio stran.
ali je bilo jako teško to sve realizovati, tu ogromnu knjigu snimanja, te sve silne kadrove koje sam ja smislila pretvoriti iz one vizije u glavi na celuloj. Ima i puno ljudi u spotu, koliko sam ja primetila. I jako mnogo ljudi učestvovalo u snimanju i ljudi koji su u samom spotu i ljudi koji su tehnička ekipa i umetnička ekipa. I imala sam par izvanrednih saradnika, snimatelj Vasko Vasović i Bane Godić, montažer, su mi dosta pomogli. I svi ostali koji su bili u ekipi, naročito Čeda, dizajner iz animacije, iz kompanije. Tako da, dosta je to studiozan projekt bio, spot je preko 5 minuta, 5:20 i nešto, ja sam to zamislila kao mali film. Tako da sam posvetila nekih 2 meseca svog života spotu. Slađana, šta trenutno radiš, šta planiraš? Ostaješ ovde negde do jeseni, jel tako? Rekla si mi da spremaš jedan televizijski šov. Ovo bi trebalo da bude jedna numera iz televizijskog šova, koji bi trebalo da ima nekih 7 do 8 numera. Mi smo krenuli u predprodukciju tog šova za televiziju Beograd još pre nego što sam ja otišla u Ameriku, znači pre jedno 4 meseca, 4-5 meseci. I vidjet ćemo kako će dalje teći pripreme. Za sada scenarij je urađen, muzika je gotova, tako da još doći će do realizacije, se nadam, uskoro. Možda čak i za vreme olimpijade i neposredno posle. Tako, pretpostavljam da će u septembru već biti spreman. Evo, za kraj, posle našeg razgovora će jedna mala priča takođe iz Amerike, iz Los Angelesa. To je priča o plastičnim operacijama koje su bile do nedavno, kako si mi ti rekla, vrlo popularne tamo, a još uvek su. No, sada ćeš otkriti gledalcima o čemu se radi, pošto si meni malo pre ispričala tu zanimljivu priču, ja prosto nisam mogla da verujem. Dakle, plastične operacije, jedan naš prijatelj je rekao pre neko veče, je istina da oni svakog meseca idu na servis. Znaš što, čudno je koliko je to popularno i prošireno. Najinteresantnije je što su tinejdžeri jedni od glavnih kandidata i oni vrlo često idu na plastične operacije. A to što sam ti ispričala malo pre je jedan vrlo čudan trend zbog koga su zapanjeni svi plastični hirurzi i ne znaju kako sad da funkcioniš u ovoj situaciji. Jer devojke žele da postanu ružnije, da postanu što specifičnije, jer više nije moderno interesantno biti lutkast i tipično lep. Sad se traže neki features, neke oznake na licu koje su drugačije, specifične, i oni se sada bave pronalaženjem neobičnih formi na ljudskom licu. Tako da, ko zna šta ćemo videti uskoro u budućnosti. Da, videli smo malo pre spot George Michaela u kome su se pojavile manekinke vrlo čudnog izgleda. Pretpostavljam da je to deo te priče. To je upravo to. I interesantno je što sam pogledala jednu reportažu u Americi sa jednom devojkom koja je imala 40 plastičnih operacija otprilike, koja je želela da postane što ružnije moguće. I njena ideja je bila da ne želi da ljudi vide kroz spoljašnost, da jednostavno želi da ljudi primete njene unutrašnje kvalitete i da je to njen način da skrene pažnju sa fizičkog izgleda i pretvorila je sebe u kvazimode, u nešto strašno ružno. Da, rekla si, žao mi je što nemamo snimak. Jako mi je žao, pričala si mi o tome da srećeš jako puno poznatih ljudi i interesantnih i da ti je žao što nemaš kameru malu tamo da možeš sve to da snimiš. Nadam se da ćeš jednog dana imati, da ćeš moći nešto da nam pošalješ, da ćeš biti na neki način naš kolega, neka vrsta reportera. No, naravno, obećaj nam da ćeš nam snimiti nešto na satelitu i poslati ponekad. Obavezno, pošto ću, ako krene naša satelitska televizija, sarađivati sa našom televizijom i sigurno ću vam slati. Trudit ću se da pronađem i neki način pre nego što to krene da dobijemo neke materijale. Hvala ti puno što si bila gost večeras u mom noćnom programu, u našem noćnom programu. Ja bih voljela da smo imali mnogo više vremena, jer ima zaista o čemu da se priča sa tobom. No, bit će i drugih prilika, ja se nadam. Hvala.